Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu emisije Ceger. Ja se danas nalazim na Beogradskom sajmu, a ovde se održava 16. po redu etno sajam hrane i pića. Ovde će se predstaviti mnogi proizvođači iz cele Srbije. Zato hajde da vidimo kakva je atmosfera, ali šta sve ima od proizvoda na ovom divnom sajmu. Kada pričamo o Vojvodini, onda definitivno, ako pričamo i ne spomenemo štrudlu, kao da nismo ni o čemu pričali, ovde je hleb, ovde je štrudla, meni je srce puno, još da mogu da razvijem sa vama, bilo bi još bolje. Dobar dan. Dobar dan. Naravno, možemo i to da organizujemo. Ali evo, ovde se, smo se predstavili, da kažem, Udruženje žena Novoseljanke Bombaćele sa domaćim hlebom. Fantastično ime. Ko je smislio ime? Pa sta, mi smo smislili, zato što dolazimo iz Banatskog Novog Sela, pa zbog toga Novoseljanke. A Bombaćele zbog toga što naziv udruženja na rumunskom jeziku, pošto vekovima, da kažem, živimo zajedno, znači Rumuni i Srbi u istom mestu. Evo sad o hlebu da kažemo, ovaj hleb je, znači, sa domaćim... Hleb fantastično izgleda. Hvala. Hleb je sa domaćim kvascem, komlovom, znači kvasac kojeg mi same pravimo u udruženju. Po jako staroj recepturi, kao što su naše bake to radile. Taj kvasac, znači, može da bude adekvatno čuvan i do godinu dana, a hleb nekih nedelju dana, ukoliko se i on čuva na način na koji treba da se čuva, kao nekada što su svaka kuća sve žene čuvale. A naravno, tu je drugo udruženje, takođe iz našeg grada Pančeva, Dolovke, i naravno bez štrudle ništa, na trpezi posle. Šta vi mislite, koja štrudla je za vas broj jedan? Ja kad pričam o štrudli, onda je to definitivno sa makom. To obično svi kažu da je to štrudla sa makom, možda rogač, višnje, kuk šta voli. Evo, pokazuje mi gospođa sa orasima. Jeste. Fantastično, fantastično izgleda. Da, znači, štrudle i hleb, da kažem, upravo ova dva proizvoda jesu nosioci već i sajmskog sertifikata, ali svaki put imamo nešto novo, tako da možemo i da se sa nekim novim proizvodom, drugačiji umješan hleb, drugačiji drugo brašno ili već neki sastojak, tako da možemo da se predstavimo sa tim novim proizvodima. Koliko je važno da posećujete ovakve manifestacije, ovo je 16. po redu sa emetno hrane i piće, koliko je značajan za vas? Značajno je i to dosta. Prvo što mi jedni od drugih, da kažem, izlagača ukrademo nešto, naučimo, naravno tu se uvek ostvari neki kontakt. A onda i samim tim što veliki broj ljudi poseti sajem, ostvare se neki kontakti, neka saradnja i poslovna. Znači, značajno je. Značajno. Vi mediji ste tu, tako da hvala i vama. Tako da, znači dosta. Što još vi radite u udruženju? Doneli ste nam hleb, ali pretpostavljam da imate dosta proizvoda, pregršt proizvoda, pa kad pričamo o proizvodima, onda definitivno pomislimo i na dobru turšiju, i na dobar džem, ajvar. To sve žene rade u udruženju. Evo, zaboravila sam da kažem, ovaj put smo doneli domaće medenjake, ali ti medenjaci su zaista po onom starinskom receptu i nismo hteli da ih... Sa medom. Da, sa medom i nismo hteli da ih ukrašavamo i ništa da radimo s njima, nego baš onako kako jeste onaj stari recept. Što se tiče inače samog udruženja, žene su vredne, rade ručne radove, tu se tka, plete, šije, ali naravno afirmacija žena je jako bitna i podrška svim ženama u ruralnoj sredini da prosto dođu do izražaja i da znaju da mogu samo ako hoće. Dobro, jako su nama bitna ta udruženja kako bi sačuvali tradiciju. Da li se mlade žene interesuju? Jako slabo. Ima, ne mogu da kažem da nema. Nekako, da li ta svest, u stvari prvo šta je samo udruženje, da li to radite iz ljubavi, zato što želite da sačuvate nešto od zaborava. Naravno, ima tu i novih tehnika, novih zanata, da kažem, iz novijeg perioda, ali slabo se interesuju. Mada, imali smo jednu radionicu sa decom koja je trajala 6 meseci, deca i vez u ruralnoj sredini. 20-ak devojčica je pohađalo i mogu vam reći da vi ako njima na neki način približite to što je njima blisko,
da nisu zainteresovani, ali mora da im se priča da je to sa njima, da živi sa njima. Prosto, znate kako je sad to, roditelji su zauzeti, ne znam, ali eto, tu smo mi radionice, ali svakako bi nam bilo drago da nam se priključe što mlađih žena. Evo, ovo je jedan poziv za njih, upravo, naravno. Ja se vama zahvaljujem od srca, hvala, želim vama naravno srećan rad, lepu prodaju danas, ali naravno sreću u proizvodnji. Hvala, hvala puno. Dobar dan, poštovani gledaoci, dobrodošli u Savet nutricioniste. Kada pričamo o zimskim proizvodima, tačnije o zimskoj ishrani, onda je nekako prevencija najbolji način da izbegnemo sve bolesti i gripove, a kako ćemo drugačije nego sa medom i proizvodima od meda. Tanja, danas je ta tema. Pretpostavljam da jeste, nije baš za redukcionu dijetu, ali je med izuzetno koristan. Kako da ne, inače med ne bi bio namirnica koja se vekovima koristila, smatra se da čak još potiče upotreba meda još iz praistorije. Neko kaže da se Kleopatra i kupala u medu. Da, dobro, možda se nekada koristio i u nekim ritualima, recimo baš konkretno u Egiptu kao deo tog balsamovanja, jel? Ali zna se da se jako kroz istoriju duga upotreba meda, možda neki prvi pisani podaci su još iz Vavilona, pa ne znam, starogrčka kultura je koristila, ima puno pisanih podataka o tome. I znalo se jako davno za benefite meda. Možda je lepo napraviti poređenje između šećera i meda. Tačno je da ne treba preterivati sa količinom nijednog prostog šećera, ali ako uporedimo sastav, na primjer saharoza ili beli šećer, je disaharid koji je sastavljen od glukoze i fruktoze. A med je također pretežno u svom sastavu i je isto disaharid, ima tako isto fruktozu i glukozu samo u obliku invertnog šećera, ima jedno 10% i saharoze i neki procenat vode, čak do 20%. Ali osim toga, med ima još preko 70 drugih supstanci, lista je jako dugačka, tako da stvarno ne može da se uporedi ako imamo saharozu koja je jedan običan disaharid i ništa drugo i med sa toliko supstanci od kojih su mnoge izuzetno korisne u našoj ishrani i bitne za funkcionisanje tela, svakako je izbor med u odnosu na šećer. Bolje izbaciti šećer, a povremeno koristiti u nekim određenim dozama med svakako je preporuka. Što se tiče pčelinjih proizvoda, tačnije pčelarskih proizvoda, tu nekako izdvajamo propolis kap i kažu prirodan antibiotik. Ja ovdje kažem zimi ili propolis kap ili beli luk. Nešto od ta dva moramo koristiti u svakodnevnoj ishrani. Naravno, beli luk je malo teži kada nam je pritisak malo niži, ali eto, propolis kap idealno. Jeste, to je jedan od često korišćenih proizvoda. Inače, svi pčelinji proizvodi su podložni stalnom ispitivanju i novim otkrićima i med i svi proizvodi od meda. I to je jedna čitava, da kažemo, nauka koja se bavi i postoje uvijek i nova istraživanja i novi podaci. Propolis se na sreću možda i učvrstio, da kažem, u našoj svakodnevnoj upotrebi i kod dece se primenjuje i kod odraslih, pogotovo u ovom periodu gdje su česte virusne infekcije, ima antivirusno delovanje, antibakterijsko delovanje i u nekoj određenoj kombinaciji čak i sa medom i sa drugim, znači, kombinacijama preporučuje se svakako u ovom periodu. Da li imamo neke kontraindikacije što se tiče meda? Pa, naravno, kod osoba koje vode računa o svojoj telesnoj težini, koje moraju da se pridržavaju nekog režima redukcione ishrane,
moramo da ograničimo upotrebu meda. Takođe kod dijabetičara, kod osoba sa insulinskom rezistencom, gde opet vodimo računa o unosu ugljenih hidrata, naročito prostih ugljenih hidrata, ne da ga kompletno izbacujemo, možemo povremeno dozvoliti upotrebu, ali on treba da bude rastvoren, ne treba da bude u koncentrisanom obliku i da znaju tačno doze, kad i najbolje recimo pre neke fizičke aktivnosti da se upotrebljava. I još jedna, nije kontraindikacija, ali veliki oprez u pitanju, kod novorođenčadi. Ne treba davati med jako rano zbog velikog rizika od alergijskih reakcija na neki od komponenti meda. Tako da dok nije ipak dete malo veće, bar da ima godinu dana, jako veliki oprez, pogotovo kod dece koji imaju, nose sa sobom neku, da kažem, porodičnu pozitivnu anamnezu na alergijske probleme, ne bi trebalo upotrebljavati kod tako male dece. S druge strane, lista onih korisnika kojima se preporučuje med je jako dugačka, znači deca, sportisti, sve odrasle zdrave osobe, koje pogotovo one koje imaju veliku energetsku potrošnju. Zatim... Da li možemo preterati sa količinom i dozom meda? Možemo, naravno možemo. Neka preporuka je ako ne upotrebljavamo druge šećere, znači ako smo izbacili beli šećer, a nemamo neke kontraindikacije, normalno smo uhranjeni, zdravi smo i tako dalje, čak i do 50 grama meda može da se upotrebi na dan. Naravno, veće količine mogu da prouzrokuju probleme, kao i kod svih drugih šećera, višak šećera se taloži u vidu masti, gojimo se, znači uvek umereno. Svaka dobra namirnica ima svoju dozu, ako pređemo tu dozu može da postane i loše. Kada pričamo o medu, pretpostavljam da mnogi naši gledaoci stavljaju odmah u čaj med, u topao čaj, vreo. Da li to može da ošteti vrednost meda? Da, naravno, zbog raznih biološki aktivnih supstanci u medu nije preporučena velika temperatura. Praktično veća temperatura od 40 stepeni se ne preporučuje. Zato čaj treba uvek da se prvo rashladi ili mleko i da se onda med stavi. I nije poželjno, ima recimo neki receptura kolača gde se med stavlja, kuva, peče, u tom slučaju se smanjuje biološka vrednost meda. Takođe, med je osetljiv na neke oksidativne promjene i nastaje recimo reakcija između metalne kašičice i kiseonika iz vazduha, pa se upravo iz tog razloga preporučuje da se uzima drvenom kašičicom. Kada pričamo o divnim kozijim sirevima, onda definitivno dolazimo na vašu adresu, jer kažu mnogi proizvođači, kada ih pitam ko vam je bio inspiracija, oni kažu da ste im vi bili inspiracija. Dobar dan. Hvala, čini mi čast takav komentar, jer ja sam u stvari i hteo da napravimo nešto što će trajati. Po čemu će se mačva i mačvani poznati, pa ja lično. Eto, imate vi vaše životinje, kozije, mleko, sve imate, imam, sve? Sve imam, samo da to dajiđe na neko zbiljnije podušku. Dobro, kada pričamo o vašem siru, po čemu se vaš sir razlikuje od svih ostalih? Taj sir je nastao prvo, po čemu se zbog čega mi je najdraže što se po tome razlikuje i po čemu je poznati, šta ga čini ovakvim koji jeste, to je da smo napravili nešto što je napravila Evropa. Jer mi smo stalno, možda vi to kao mlad čovjek i ne primećujete, ali mi starci ili stariji ljudi, ako je tako lepše, to znamo. Znamo da ništa nismo ni manje lepi, ni manje pametni, ni manje vredni. I sposobni nego oni. Od Francuza. A Francuzi imaju 260 vrsta kozijeg sira. A
A mi, verovali ili ne, nemamo još nijedan. Ovo što ja radim, to je pokušaj da to pokažem. Da im stavimo do znanja, ej ljudi, pa postoji Balkan, nije Balkan, samo ono što vi napravite da je Balkan. Da se tučemo, da se koljemo. Umemo da radimo i da proizvodimo, i da budemo pametni, da budemo naučnici, i da budemo Tesla, i da budemo razne vrste naučnika, stručnjaka u svim oblastima. Pa daj da, vas, da nas malo koliko bilo uvažite. Evo, to je bio cilj proizvodnje ovog sira. Dobro, sir je vrhunskog kvaliteta, ali da li možemo reći da može da stane sa mnogim evropskim sirevima na crtu? Tačnije, kada pričamo o sirevima, onda je to Francuska broj 1. Bili su Francuzi, jedna ekipa Francuza, ne znam i koji je postao, ne od koga su saznali, došli, kupili su jedno 50 kg sira i najpohvalnije se izrazili o tome. A oni koji su živeli u Francuskoj, koji obožavaju te vrste sireva ili kojima je na meni u stalno kozi sir, kažu da ništa nismo loši, čak šta više. Mnogo smo bolji od njih. E sad, po čemu se njihov sir razlikuje od našeg? Kakav je ovo sir, da objasnimo gledalcima, kako ga vi pravite? Kozi sir u hrastovoj kori sa plesnima i čubrom. Hrastova kora, to je ovaj crno ovaj sadržaj koji se nalazi po obodu sira. Plesan, vidite. A čubar se ne vidi jer on je utopljen u sojnu masu kad je sir pravljen. Inače, hrastova kora, zašto hrastova kora? Pa tanini jedino iz hrastove kore su dobrodošli ljudskom organizmu. Svi drugi tanini neće. Ljudi, buni se organizam. I na tome to je ovaj... Tanini iz hrastove, odnosno ovaj hrastova kora u sebi nosi veliki broj minerala. Nosi celulozu koju organizam prihvata i vari. I donosi jedan poseban užitak, jednu posebnu aromu, nešto što u druge kore, od drugih biljaka to ne donosi. Zašto čubar? Zbog čega? Čubar je jedna začinska, lekovita biljka. Kad se kaže začinka, začinska onda se koristi u svim jelima. Reklo mu je iz Bugarske i Bugari ga imaju u svakom jaju, bez razlike. Nešto je poput našeg origana, samo sa obrnutim redom dejstva. Dakle, dajemo aromu, donosimo dosta hranjivih sastojaka, i ono zbog čega smo mi, ali u to komercijalne neke svrhe, mi njega koristimo, kaže da je u izvesnom smislu i afrodizijak. Aha, zanimljivo. Ima jedan stih iz ranijih vremena koji kaže ide momak, bere čubar, devojci za ljubav. Aha, znači to je to. Spojili ste tri fantastična sastojka da bi napravili ovaj fantastičan proizvod. Dobro. Druga stvar, ono što još hoću da dodam, ovo je isključivo prirodni sastojak. Od aditiva, ako ne računate kuhinsku sol, nema ništa drugo. Sve su to prirodna hraniva. Sve je to ono što prija organizmu i može se slobodno svrstati u red organskih hraniva, a da ja taj postupak nisam radio, zakasnio sam. Nemate ni potrebe, toliko ste poznati u zemlji Srbiji, ali i šire, da nemate ni potrebe to da radite. Gde su sve odlazili ovi sirevi, da li možemo reći da je ovo premium proizvod koji nam dolazi iz Srbije? Gde su sve bili, u koje zemlje Evrope? U svim zemljama sveta. Između ostalog, ima ga u Americi. Aha. Nema nekog organizovanog otkupa, odnosno izvoza, ali ga ima recimo u Nemačkoj, ima ga u Austriji, ima ga u Švajcarsku, što je interesantno. Švajcarci su veliki proizvođači sireva, i to kvalitetni. Hajde da vam kažem da ga ima i na Svetoj Gori. Eto, nama je drago zbog toga. Drago nam je što ste izdvojili vreme za nas i za našu emisiju. Meni je milo kad to mogu negde javno da kažem. Ne zato da bi se ja afirmisao, dosta je mene bilo i već me je preko više na ovim medijskim prostorima. Nego da bi vi imali ponos i da bi imali ozbiljnost u pristupu. Ne dajte ni da su lepši. Pa ko je lepši od vas? Je li ima lepša Francuskinja od vas? Ne. A piše me čovjek se pameti. Na tome sve se složilo, sve je tu. I moja mala pomoć, samo treba neko počne raditi.
Divni ste, divni ste. Hvala vam još jednom od srca. Mi idemo dalje da vidimo šta sve ima od proizvođača. Sve sam vam put. Svako dobro.